Vraćanje kolima ti se večeras izgleda odlučila za razliku da mi gledam da obučeš sajdu, da se obučeš onako da možeš da igraš, da se nema pogleda, da se nema pogleda, da ne možeš da se možeš pogleda na tome. Nema veze, on izgleda spektakularno, možemo samo da gledamo. Ja ću morati nešto i da odigram. Reci mi, da li si imala prilike da pokušaš novi album? Jesam u kolima usput, nemojte me pitati koji je favorit, treba mi malo vremena da mi se slegne, ali svakako fantastičan album, onako njenu fazonu, pop house. Baš baš sam. Reci mi, mnogo je ovaj album izašlo ove godine, još samo nam tvoje fali, kada ćemo imati tvoj kada? Mart 2024. Znači to je definitivno. Koliko će biti tazno? 10, sigurno 11 odgovaramo sada. Reci mi, da li će na tom albumu možda biti duje sa Renjom? To ne mogu nešto pokrije. Meni taj osmo govori kao da će biti. Nećemo otkriti duete, sem THC-a koje najavljujem već dugo, ali bit će još duete. Znači da ćete biti u repu na zonu, da ćete se malo više raditi tom repu, nekako kritikujete. Da, pa bit će sve da svako pesma sa THC-om je onako jedna rep numera, jedan kroz jedan. Reci mi, ženama u vašem poslu je dosta teško, nekako vas stalno gledaju kao objekte generalno u javnom poslu, žene ne, na neki način prvo upada zapravo taj izgled u prvi plan. Da li se to menja i da li uopšte uspevate da nekako reprezentujete svoj rad, da odgledno ne poživljava na taj način kao neke žene koje se tu guraju? Da... Znaš šta, jako je teško. Mislim, ženama je generalno, ja mislim, teže nego muškarcima, pogotovo kad izgled u pitanju, nekako oni mogu da nose crne pantalone ili farverke ceo život i niko im ne bi to zamerio, za nas to ne važi, a ja sam se lično malo umorila toga i volela bi, tipa na ovom albumu, onako, gledala sam da smirim estetiku stylinga, da sve bude sličnih boja, da bude smirenije, da nema prevelikih eksperimenata i da ne bude akcenat na stylingu i uopšte na meni. Iskreno, nisam imala hrabrosti kao Angelina da potpuno nemam mog lika, preveliki je rizik, ali velika mi je želja da neki sledeći album i projekat potpuno bude bez mog lika i da muzika bude ispred mene. Koliko je teško ostati inovativan u muzici? Sada imamo ti se kao da smo ušli u biznisu, videli skoro sve. Pa jesmo i zato i na svjetskoj sceni se dešavaju reciklaže i uzimaju semplove starih pesama, vade hitove od pre 20 godina. Došlo je do zasićenja, ali nije nemoguće raditi nešto sveže, drugačije i preše. A koja je tajna onda? Okupiti dobar tim saradnika ili nešto, ili neka sreća? Nema formule, svi bi je primjenjivali svake godine i na svakoj pesmi, ali nema formule, jednostavno mora se pokupiti više kotkica. Koje se kod tebe poglapaju, pa nam uvek donesu nešto? Sad su se sve poglapile, moram da priznam na ovom sledećem albumu koji dolazi, baš sve kotkice su se popile i svaka pesma je gotova. Ja, kolegice.